Jo no, Kristýna. No. Myslíš? Moje ime je Kristýna Dudek i bavim se atletikom već 17 godina. Aj ne, morala sam godine reći. Ti daj, dok čuješ zvuk. Pa evo, atletika, jer ne znam, opušta me kad trčim, znači svaki trening mi... Ne. Pa, atletikom sam mnogo toga prošla, znači od brojnih natjecanja, brojne prijatelje sam upoznala, brojne iskustva, da ne, daj kaj ja govorim. Pa evo, atletika mi osobno puno znači jer proputovala sam brojne države, stekla brojna prijateljstva, iskustvo, sportom sam stekla puno samopouzdanja, znači, ne, daj stoj, šemput. Evo, i nakon Atlas klub Međimurja, daj ne, to zbriši. Ne. To, kat, kat. Može. Dobar golman. Kada će te zaviti pogodak? Ne znam, treba mi malo više vježbe. Idemo. Može. I sada Ne ide mi. posljednji pokušaj. Slobodno mi malo pustiš. Ne može. Nula od Još jedan pet. na gara, Ajde, još jedan. Još Još jedan, jedan. ajde. Ali zašto nula od pet, Kristina? Ne idem ni sportu i s loptom. O Isuse Bože! Dobro, blizu, blizu. Dobro, ovo ti ide u ono, di fulaš. Može? Može. Pa ne ide nutra! Jedan. Pa neće! Mogu ja to, mogu ja to. Atletičar. Atletičarke. Mi sam samo bežati ravno.
Oho. Bravo.